meni je toliko toplo, ja sam se za malo srušila. Aspen u krilu. Upravo mi je stigla poruka da je izgubljen pomeranac, odnosno da je nađen pomeranac u Beogradu na Bulevaru Oslobođenja. Toliko sam se potresla, toliko je sladak. Da sad pokušavam, znači da, da se nađe čije, da vidim da li ja treba da ga uzmem, ne znam ni od koga je, ni šta. Da vidim kad svetim da idem po njega da bude saspenom dok se ne javi ljudi. Znači, pomeranac da preživi na ovoj hladnoći sam nema šanse. Tako da se nadam da kogo ga je našao, da ga je uzeo kod sebe. Bože mi ti sačuvao i znači prestravila sam se, a stvarno sam se prestravila. Ja, tako da, čekamo boarding, uključimo na gate. Malo smo jeli, toliko mi je toplo, znači od voza mi je toplo, jedva sam čekala da se skinem. Ne verujete da sam se jela rasplakala zbog ovog psa. Znači znam da će se ljudi javiti, ali toliko mi je ono kao, samo da je na toplo, samo da, znači, samo zamišljam da se raspe nije zbog i nije mi dobro, znači stvarno mi nije dobro. I evo sad pokušavamo da pronađemo tog čoveka koji ga je uzeo. Evo, čekajte, sad ću ja da pokupim ovo, sad ću sletim ili da mi Nataša da ga uzme. Znači, toliko sam se potresla da je ovo strašno. Ćao, ćao! E, ja sam, mislim, moj je broj, hoćeš da te povežem sa Natašom mojom da... E, ma ništa, ništa. Ovaj, sad ću... Ajde, znači evo odmah je zovem, sad ću da rešim sve bukvalno. Ajde. Ćao. Jesi u Beogradu, nisi u Grodskoj? Ajde, molim te, sjedaj u auto, idi ka Bulevaru Oslobođenja, izgubio sam neki pomeranac. Ma, samo da ga... Al tu si na 5 minuta, znači bilo ko. Sa, ja ću ga pokupiti čim sletim, znači ne može bude napolju, neki deda ga je uzeo, znači, naš kad... Sad ću ti dati broje devojke koja je srela tog dedu, molim te, znači nek bude tu sa vama na fotku na, kod Bulevara Oslobođenja kod crkve, znači bukvalno ti je 5 minuta. Molim te, molim te, molim te, znači nešto mi suzite. Evo sad ću ti dati broj devojke da je samo zvrcam da ti pošalje lokaciju. Ta devojka sa bebom je našla, srela dedu sa pomerancem, samo što ga auto nije zgazio. I znači, ne, znači, znaš kad mi suzi idu, bukvalno nije mi dobro. A ona ne može, ima malu bebu, nema gde, ne znam, ja sam šerovala, ali dok se ne javi, niko bit će kod mene. Mislim, kako bih ti rekla. Ja slećem u 4:30, znači ja ću doći u ponedeljak. Da. Ajde, šalim te. Javljam vam kad se rasplete situacija. Ljudi, vi ne shvatite koja je ova akcija. Znači, devojka koja je našla psa, odnosno našla tog čoveka koji je našao psa i koji se nije javljao na telefon, je jurila ga je po kraju sa sve bebom u 5 meseci, ujurila je čoveka, ubacila ga je u ulaz od zgrade kao taoca, sedi na stepenicama sa kučetom, ona hrani dete jednom rukom, a ja sam organizovala, zvala sam Natašu, Nataša na slikanju, ja inače s mojim bratom ne pričam. I Nataša pošalje mog brata da ide po psa dok ja ne sletim da ga ne uzmem. Znači...
Ovo je strašno, bukvalno story time 7 ako bude devojka htjela da, da snimi sa mnom video i snimam story time na ovo jer je ovo tragikomično, bukvalno. Ne, ne, ljudi, devojka mi šalje voice šta se dešava, znači snima mog brata koji glumi veterinara i ovog čoveka. Znači, samo da pokupi tog kjera i da uđe u kola, dobro mi nije. Hello! Mališa i ja smo se dovukli do kola. Konačno, na aerodromu je kolaps. Znači, ovaj svaki put je sve gore i gore, iskreno. Uglavnom, pas je vraćen vlasnici, brat moj ga je odveo kod veterinara. Vidjet ću sa ovom devojkom što ga je prvobitno našla, da li želi da snimimo kratki story time koji bi išao u sklopu ovog vloga, jer vidim da ljudi nisu shvatili šta se desilo, a ona bi vam bolje objasnila pošto je bila na licu mesta. Uglavnom, brat moj je otišao da pokupi psa, odveo ga kod veterinara, očitali su čip, nazvali su vlasnike, umeđu vremenu se i meni javila devojka čiji je pas, tako da je mali Leo srećno vraćen kući, meni srce na mestu, učinila sam jedno lepo delo, ali ja sam samo, uopšte to nije bilo u glavi, meni samo u glavi bio Aspen da tako luta, da ga za malo zgaze kola i da ga na sve to nađe, bolje da vam ne prepričavam, ali nema veze. Tako da, zahvaljujući Teodori i mom bratu smo rešili taj problem. Ali ono što sam htjela da kažem jeste da se avion srušio, bukvalno ne biste imali šta da slušate, niti koga da gledate na YouTube-u, pošto je bio krcat. Ali dobro, nisam vam snimila pošto sam bila u priči sa svim tim ljudima, u sve ne sa svim tim ljudima, većinu, mislim, sve ih znam, ali sam bila u priči sa jednom osobom, ovo ostalo sam iskulirala, nebitno. Uglavnom, nas dvoje sad idemo kući. Meni se toliko spava, znači jutros jedva sam ustala, opet sam kasno zaspala, sve po redu. Tako da idemo kući da se istuširamo, pod A. Pod B, da skinem ovu trenerku koju nisam skinula danima, znači samo sam šaltala između one dve. Pošto ništa ponela nisam jer sam se spakovala u mali kofer, što je bila dobra odluka. Ali dobro. Na kraju i dva outfita nisam ni obukla pošto nikad nisam išla. I javljam vam se kada stignemo kućici, bila je goca, sve je sredila, tako da ja dočekam samo da se uvalim u čistu posteljinu, iskreno. Home sweet home! Joj, sad sam pričala sa ovom devojkom što je našla kucu, neću da vam prepričavam pošto ću se najvjerovatnije naći sutra sa njom da vam ona kaže. Tako da ostavit ćemo to za sutra, bit će i dalje u istom vlogu. Htjela sam, znači, današnji dan bukvalno paralelni univerzum. Prvo to. Onda neko koga sam srela. Onda otvaram mail, moj prvi dečko s kojim sam raskinula pre 16 godina mi je poslao mail. I to je po prvom momentu nisam skapirala koje stoji ime njegovo i godište. Ali meni on ne pada na pamet. I sad stoji Zokana, a mene je Zokana u životu zvalo troje ljudi, bukvalno. I ja ovako gledam i kao stani, ovo mora da je neko koga znam. Kao nema šanse da bi me neko random u mailu pod tim imenom nazvao Zokana. I ja ulazim, kliknula na mail i vidim ime i prezime, dobro se nisam prevrnula. Znači, cirkus. Ali sada sam stvarno mrtva. Evo, editujem i uploadujem vlogić za sutra. Onda ćemo utorak tematski. Pa, tako dalje. U krug, smišljamo sve što i kako, zovem vas, zvoni mi telefon, zovem vas. Hello? Hello? Ja se izvinjavam, morala sam da istelefoniram. Ono što sam htjela da kažem, čitam komentare ispod posljednjeg vloga i vidim da kao komentarišete moje raspoloženje za vrijeme snimanja večere za 6 i bla bla truć. Kao bila si dobro raspoložena, onda si ušla u kuću i sve je palo bestraga. Iskreno, meni se nov koncept večere nije dopao. I kad sam skapirala, ne znam šta mi je u momentu bilo gore. Da li da kuvam tri puta, znači da kuvam ceo dan. Da li da kuvam jednom i da presedim ceo dan.
da li da, znači, baš je bilo ekstremno pod jedan naporno, pod dva mnogo downtime-a. I onda sam ja pokušala da dam neke sugestije šta bi meni kao gledaocu bilo zanimljivije. Međutim, nijedna nije bila usvojena. Da bi na kraju, mi smo prvo teli da isprdnje pobede Goran i Koki, da bi Goran kuvao sam. Međutim, vidjet ćete kako to ide dalje. I onda sam ja posle davala neke ideje za tu treću epizodu koja... Oni kažu da će njima biti zanimljiva, sad zavisnosti od toga kako se edituje naravno i šta se ubaci, ali sad ne znam ni kad će ići ovaj vlog, ne verujem da će ta epizoda izaći, do tada Ena će me ubiti ako nešto spoilujem, pošto vidim, evo sad kači storije, neće da pokaže ni Jelko na Instagramu dok joj ne izađe u vlogu, znači ona je pakao što se toga tiče. Ali uglavnom ja sam davala neke sugestije i ideje i onda smo se oko toga raspravljali, prebacivali levo-desno i onda sam ja na kraju pukla jer kao, vidjet ćete sve, sedim ceo dan jer sam ja samo kuvala jednom. Mislim, što mi je iskreno top jer da sam morala kuvan tri puta, obesila bi se. Ali, prosto meni se cijel taj koncept nije dopao i po meni je najbolji koncept bio prve godine kada je svako kuvao u svojoj kuhinji i kada je bilo druženje večera. Nemamo večeru, nemamo moment večere i nekako sve je toliko razdvojeno, nismo se mi kao sprdali jedni sa drugima, nego je bilo po parovima razdvojene dve kuhinje. Ne znam, nekako meni se lično koncept nije dopao, ona to zna, ali ona prosto svake godine želi da promeni koncept i... Tako je, to je što je, ali jako me zanimaju vaši utisci i ako ste već gledali večeru za 6 kod Ene, ostavite mi dole u komentarima da li vam je bio bolji prve godine, druge ili sada treće kao koncept. Dobro jutro, malo sam ljuta na vas iskreno i ne mogu da skapiram. Znači snimim, odnosno izbacim video u petak da ono... Malo razmislite o tome šta govorite drugima, o ponašanju, da ne stajete nekom na muku, da ga ne vređate, da ovo, da ono. Izbacim video u nedelju i vi se okomite kao osice na sve ljude koji se nalaze u tom vlogu. Znači, komentari, bukvalno, ja u šoku. Ali ono što meni neshvatljivo jeste, znači, da li vi stvarno prvo toliko volite kad ja snimam isključivo sama i sama, jer ne postoji osoba koju ja nisam izbacila u vlog, a da je vi niste izvređali na ovaj ili na onaj način. Znači, nebitno uopšte ko je, da li je Staša, da li je Ena, da li je Batajić koji tu je prošao samo da prođe, da li su Luka i Juna, da li, znači, ljudi, ako vam nešto se ne sviđa, ne odgovara, sve je to legitimno, ali ili dajte konstruktivnu kritiku. Draga Ena, mislim da ovo ili ono, dragi, ne mora ni dragi, smatram da bi Batajić trebao da smrša, smatram, nebitno šta smatrate, znači ili dajte konstruktivnu kritiku, ali nemojte da vređate, znači od ne znam koliko komentara, 50% vređa Enu i poredi nas dve, ljudi, nas dve nismo za poređenje, znači nas dve smo dva potpuno drugačija tipa, fizički, po stylingu, po ponašanju, po porodičnom momentu, znači, prestanite da vređate druge ljude u mojim vlogovima, jer pod A, ja se osjećam odgovorno, ne mogu ni sve komentare da brišem, znači da sam obrisala sve komentare, ostalo bi mi 10 komentara ispod videa. Onda se osjećam loše prema njima, ako krenem, razumeš tu da se svađam i da branim nekoga, ne mogu ni to. Znači, ljudi, ajte samo malo pripazite šta pišete i pričate na internetu, jer prosto, znate kad, mislim, vi mislite da oni ne čitaju te komentare, naravno da ih čitaju, ne čitam ih samo ja. Znači, prosto samo malo tone down, okej? Mislim... Anyways, znači, bukvalno sam se, najgore sam se našminkala u životu svom, kako sam se šminkala, znači jedva sam se probudila. Idem na pedikir kod moje Milice u main studio. Nakon toga idem kod Srđana da mi istrenira ovu, ne znam, ove mrtve mačke na glavi, bukvalno. I onda treba da vidim dalje šta i kako, tako da vam se javljam sa daljim planom.
ali za sada se vidimo kod Milice. I završila sam, stavila sam neke šljokice, ne znam koliko se vidi, ali jako lepo izgleda uživo. Tako da, odnosno sad na feniranje. Moram da vam pokažem kako je lepo okićeno. Mene bukvalno u klošarku. Pa baci je. Si manje nadrka nego inače. Naravno, sada sam lepo raspoložen. Okitio. Znači like za... Mislim čemu? A, ni ti ni ja nismo fazan na TikToku. Da, ali sam dobio preko 100 pratilaca malo pre. Šta si okačio? Ništa, snimao sam se kako šišnjom šteriju. Iako su mi lepi ovi ukrasi. Gde si ovo kupio, moram nijem da kupim? Ovdje, kod pijace. Gde? Ne, ovdje sam kupio kod pijace, pošto sam ja morao jedan kristalni lister. Morao si ti tvoj. Kruševac je morao da proradi. Taj, ne, ovo taj, mi se sviđa. A ti su kupljeni u... Panda bre. Vidi ovako malo. Jumbo. Vidi bebu. Ime je ova beba. Bože moj. Mnogo je slatko. A to što je pozadi jelka prazna, druže, nema ništa dobro. Sve pod kontrolom. Šta što radimo, potrebno? Možemo. Trenirano sve fenomenalno. Na live-u smo, na TikToku. Evo ga. Uspeo sam fokus. Svako da skoro se ovaj trajeno. Eto, kada da imate neka pitanja, da bila ću se rađena. Znam da je plavno pitanje koji je barek bar koristiš, ali sad ću se rađena neće odjeti. Šta on radi, to nije on, ne znam, bukvalno. Pokreni glavu pa meni. Jer potrebno mi da se srce ne pogleda. Viš, nije ti kratka kosa. Šta sam ti skratila? Nije mi kratka, ko je rekao da je kratka kosa? Ajde, pomeri kameru. Ne mogu... Slikaj mi te ampule kad dođeš kući. Ne mogu od sise da šišem. Jo, ja se izvinjam. Mnogo ima veliko sise. Dobro, to je to, završio si. Završio si realno. Ja sada trčim kući da uploadujem video, bukvalno. Radili smo botoplex i šišali smo na minima. Eto. Ajde, zavrano, da slikam. Uglavnom, krenula sam kući da uploadujem vlogić, jer sam uploadovala pogrešno. Ne znam više gde sam to rekla, snimali smo live na TikToku, pa sam se tamo ono pričala, sad više ne znam šta imam ovde, šta sam imala tamo, nebitno. Uglavnom, što sam predio? Dobro. Trebalo bi da idem do Zrenjanina, uopšte nisam znala da to u Zrenjaninu, ali sad ne znam da li imam vremena za to, treba imam probu. Ali sad ćemo da vidimo šta i kako i kakav je plan za dalje za danas. Trebala sam idem sa Natašom posle 5 da pakujemo poklone za Christmas party koji se održava preko sutra. I ja da čekam da to vidite, bukvalno vlogmas content. Tako da mi se sad taj Zrenjanin malo ne uklapa, jer sam si ja nadala da ću to završiti do 5 da mogu pravo da idem tamo. Ali moram i da vidim sa Natašom šta je plan, jer je rekla ili to danas posle 5 ili sutra prepodne. I to bi bilo to, javljam vam se kasnije. Ja uploadovala video, editovala sutrašnji tematski i idem do Jumba da vidim da li ima ovih ukrasa što ih je Srđan kupio, jer stvarno mislim da bih trebalo da završim kićenje jelke od 5. decembra. Tako da idemo tamo, ne znam šta se dešava sa Zrenjaninom, pakovanje poklona za Christmas party.
sutra, a sa Zrenjanin evo čekam, tako da bukvalno sam navukla prvu trenerku koja mi je pala pod ruku i idem da vidim ukrase. Htjela sam da gledam utakmicu Hrvatske, pošto logično sada navijamo za njih kada smo mi ispali, ali moram ovo da idem da rešim. Utakmicu kao sljedeći kadar, kupovina ukrasa 2 sekunde i to je to. Uglavnom, javljam vam se brzinski, samo da se dovučem do džampa. Pronašla sam ove. Možda i ovi. Ovo mi je korpa trenutno. Našla sam novu zvijezdu. Ove neke lampice. I ove cvetiće, sad im tražim tegut ukrase. Uzela sam i nekoliko ovih. Znači, bukvalno nema šta nema. Ali teget kugli nema. Kako sam se sad ismejala. Mimo ilazim se sa devojkom i kako je mali prolaz. Ona sa kolicima, ja sa kolicima. I sada gleda dole. I taman, ako diže glavu i refleksno kaže izvini. I u tom momentu skonta kosam. Faca njena, priceless. Bukvalno, tako da smo se ismejale. Teget kugle nisam našla. Sad ću da pogledam još na jedno mesto, ali sam došla da vidim što ima od hrane. I idemo dalje. Konačno sam našla ovo da probam. Radimo test test kad dođem kući. Znači, puna kolica gluposti, bukvalno. Ne, zašto sam ja izašla iz kuće? Evo, ja ne znam, majke mi mile. Ljudi, vi ne shvatate kako ovo lepo izgleda uživo. O Bože, ima moju omiljenu i boju ovih, ali to mi se sad definitivno ne uklapa. Ima i svetlo, ovi su mi lepi, ovi su mi baš lepi, ima i roze. Svašta ima, ali teget ukrasa nema u principu. Ali ovo mi je na Novom Beogradu iza Delta City-a Max se zove, ako nekog zanima. Sada koliko sam ja srećna. Sad su mi poslali slike nekih stvari. Evo, konačno ću da kažem. Pravimo novogodišnju kolekciju sa lab konceptom. Dakle, bit će nekoliko haljina novogodišnjih, jako je lepo. Evo, sad sam konačno dobila gotovo, mislim, slike. To sam trebala da idem da probam, ali neće se desiti ni danas ni sutra. Tako da, umjesto da idemo za Zrenjanin ujutru, Natalija i ja ćemo da idemo vozom za Novi Sad jer nam je brže, ona ima frizera u 12:30. A ovi će da šalju na pamet stvari. I ja se nadam da ja mogu da uđem u tu zlatnu haljinu jer pravili smo neki klasični između small i medium. Meni su grudi čiste M, dole sam XS, nemam pojma, jako je nezgodno kada se pravi veličina, a ja se ne uklopam ni u jedan šablon. Ali nema veze. Nadam se da ću uspjeti ja da uđem u tu zlatnu haljinu da je nosim u srijedu. Jer u srijedu imamo Christmas party. Dakle, pravimo kolekciju. Također pravimo humanitarnu veliku žurku 18. Snima se vlogmas. Ja ne znam, meni glava kod socim bubalj. Znači, bukvalno ne znam gdje bijem i gdje udaram. Mislim da radniji decembar nisam imala u životu. Ali dobro, idemo dan po dan. Znači, takve sam gluposti kupila u Beru, teget ukrase nisam našla, ne znam više nigde da ih tražim, jedino da idem u drugi jumbo da vidim da li ih ima tamo. Kupila sam ono plavo cvijeće koje mi se ne uklopa uopšte, ali mi je bilo lepo, pa ako se uklopi, uklopilo se, ako se ne uklopi, nikom ništa. Uglavnom, sad ću da im, ako je mnogo velika gužva, ne idem u jumbo drugi. A ako nije gužva, provozat ću se, nebitno nije mi daleko od kuće. I idemo da kitimo jelu. Čekajte da vidim šta rade braća Hrvati. Sada je utakmica i pri kraju. 1-1. Prelepo. Znači, hoće li neko izbaciti ovaj Japan? Šta je sa Japancima? Jesu normalni? Znači, strašno. Strašno. Južna Koreja i Japan, ubiću se. Ne vezam.
Javlja vam se kad se nešto raspetlja situacija. Ovo je sve konfuzno. Ja ne znam da li bi ja sam u sebe razumela šta se dešava i ko šta radi i gde sam krenula, pošla, došla. Znači, sam u sebe ne razumem. Ja ne znam kako vi dalje gledate ovaj vlog. To mene zanima. Da li vam je zanimljivo? Joj, ko će sada kiti ovu jelku nesrećnu? Makar da okitim ovu ovde na ulazu. Kažem ja i učeni kako me to smara. Generalno to kićenje jelke. Kaže, evo doći ću ja da ti okitim. Ja reku, druže, ti ni svoju ne kitiš, pošalji mi Kokija i Gorana. Gde su Kokija i Goran? Zašto mi ne kite jelku? To nije fair, to je diskriminacija. Dobro, pojela sam u saku da se smirim. Nije mi dobro kad pogledam ove kese. Nešto sam htjela da kažem, zašto u Srbiji nema onih profesionalnih ljudi što ti okite ceo stan kao iz Hallmarkovog filma? I ti lepo platiš i dobiješ fenomenalnu jelku, a ne ja sad se smaram s ovim. Pri tome, ako znam šta radim, ubite me. Ništa, da nađem lampice za početak, pa posle sve ostalo. Jedne lampice sam stavila, ima li veće noćne more od stavljati lampica? Gledajte šta, na šta ovo liči, znači, bože. Dobro, nema veze, sad ću da stavim drugi. Valjda će biti bolje. Mislim da mi lampice, mislim kablovi od lampice izgledaju tipa nikad gore u životu, ali nadam se da ću ih prekriti ukrasima. Ali dobro, lepo svetli ako ništa drugo. Napredujemo, mislim da izgleda malo bolje. Možda da sklonim jedno od ova dva i da tu stavim neki cvet da zamenim. Ali u suštini, kako je krenulo, dobro je, osim, znači ova jelka je bukvalno, evo, ova zvezda što se prevrnula. To je to. Ja mislim da je to to. Da je ovo moj maksimum. Mislim da lepše izgleda uživo nego na kameri sad kad gledam. Ali od koga je dosta je, za koga je previše. Ja zaboravila na fudbal i bili penali i tako mi je krivo što nisam gledala. Ali mi je drago što su Hrvati pobedili. Tako da, to je to. Jednu jelku smo okitili, ova mučenica će sačekati neki drugi dan. Idem da uploadujem video za sutra. I ne znam još šta ću da radim. Znači, ovaj Zrenjanin mi ovde sedi, videla sam haljenu, nešto nisam oduševljena, treba nešto se popravi. Ali mora da se proba. A imamo problem sa tajmingom i sa ostalim stvarima sutra, tako da ako si ide u Zrenjanin, bukvalno mora se ustaje u, ne znam, 7 ujutru, mada se ustane u 6, da se krene u 7. Tako da, vidjet ćemo. Još uvek nismo napravile plan. Čine? Prljave mora i onda ide da se kupa, ne znam kada ću ga voditi, bukvalno. Znači, sutra i prek sutra haos, četvrtak, ako sve bude gotovo, slikanje, isto haos. Znači petak, u petak se kupaš. To je to. Znači, bože, spremila sam se za 10 sekundi, ali pričam sve kad uđem u auto. Evo me. Znači, bukvalno spuštam kameru. I zove me Staša, da li... Šta je s ovim ljudima? Event Furlin u galeriji, bla bla truć. Nije rekao, ajde. Ajde, ajmo. Nebitno to što, znači, ja više ne znam ko mi glavu nosi, a ne kojih evenata ima. Sutra ima Mekov event u 6:30, ali ne ide nikog, ube ja znam da ide, tako da ne znam da li ću ići na to, jer sam, ja sam zakazala spray tan u 6:30, u 7, ja se izvinjavam. Moram da vidim šta se dešava, da li idemo za Zrenje, ne idemo. Ljudi, znači nije mi dobro, znači stvarno kažem, mozak će mi eksplodirati od ovolikih informacija, ovolikih, kao, znaš, kao snimam vlogmas i kao stvarno želim da se nešto dešava u njemu i kao naravno da kad me pozovu negde da ću da odem jer content, za Boga, ali na sve to organizovanje jedne proslave, druge humanitarne žurke, pravljenje haljina, snimanje, editovanje i plus moj normalan život u to sve, nije lako, ali je jako. Vidimo se kad dođem u galeriju. Nikada nismo snimile video koje smo trebale. Nije, ali hoćemo, ali ne znam. Sad ćemo popiti, ali nisam onaj bank, kako se? Ne, mislim, ovo sam, ne znam, ovo je izgledo. Ne, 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 ne,
nismo prijedali da vidimo. Nešto smo prijedali, jer u suštini ne znam ni šta, nikad ni ne, ali dobro. Ćemo. I čekam u stražu, sam otišla po neki alkohol. Ne jedem se na telefon. Idemo, idemo u Đuliju da jedemo i završimo ovde. Tako da... Zato Franki. I ova haljina je ludilo, ali ove helanke su mi favorit za sada. I ovo mi je skroz... Ja ne prodavani... To mi je ludilo. Ne vidiš, ne vidiš se. Da, top i ovo je top. I ovo mi je skroz. Ludilo. Ovo je najprodavanije, ja sam juče prodao cijel komplet. Ludilo. Baš je dobro. Jeste, znate kako... Ove suknje. Da. E, ajde mi se da lepo sjedite, znam da sam vezala oko mene s ovim. Ja ne mogu to da budu tiču na zimu. Zašto mi je jako žuta kamera? Treba mi veće zbog grudi. Ali... Sam sada probala. Šta je ludilo? Veličinu. Daj volim da te snimim. Kim Kardashian who? Ne, baš dobro. Slušaju se da je ekstra small. U small bi mogla da se uvučem gore. Ali dobro rastavljiva, možda ti ne bi bilo mnogo manje. Pa ne, ovdje ispada, nije. Dole, mislim, kad bi bilo. Ali je dole, okej, da. Cool. Boja top. To je kad si dole ekstra small gore midem. Kao, nema sredine. Da gas? Gas. Hrana zbjegla, sad sam zaboravila da snimim. Pa to je čekao. Pobegle smo od svih, ja sam večerala. Zaledila. Ja nisam ni čula kad sam u kožu, a ti nisi ni u jagni uopšte. Možete proćete, gospodine. Ali družimo se u sredu na Christmas partiju. E, tako je. Crno, samo crno nosim. Imamo dress kod, Vanja je izabrala da obuče crno. Tako je. E, nisam rekla, pošto je ona promašila u večeri za šest mojoj pred tri godine, dve. Ja rekla dress kod, ona se obukla u crno. Ja i sinoć šalim, prvo nisam tela da joj kažem da vidim da li će opet da fali. Kraj. I pojavila se u crno mačka. Ja prvo nisam tela da joj kažem i kažem joj, rekao, nema promašiš dress kod, kaže, jel znaš da sam rekla kokiju, baš je super što je zeleno, on mi kaže, budalo nije zeleno. Ne, ja sam zapamtila da je crno zlato, crno je crno. Za žurbu. Eto. Tu su mi kola. Ne. Ovo su. Jel radi baterija? Radi. Ne znate za taj spektakl, ali dobro, ispričat ću vam ga nekom prilikom. Ćao! Šta je ovo, bog te jebo? On čips od malo. Joj bože, čujemo se posle. Došla sam kući i završavam ovaj vlog ovde. Ali nisam uspjela danas da se vidim s ovom devojkom što je našla psa od početka vloga, tako da rekao da vam ispričam šta se desilo, pošto vidim da mnogi ljudi nisu razumeli. Dakle, ona je videla malu pufnu kako pretrčava ulicu i za malo da je pregazije kola. I ona istrči i vidi čoveka nekog i pita ga da li je njegov pas, a on čovek, mislim, skitnica, kako bih vam rekla. I on kao, ne, mislio sam da je od neke devojke levo-desno, i kao, uzet ću ga ja, kao evo idem kao u crkvu, bla bla truć. I uglavnom ona je meni umeđu vremenu poslala
poruku, kaže da je poslala još mnogima, ali da joj niko nije odgovorio i ja tipa vidim to posle 45 minuta. Otkako je ona meni poslala. I ja joj kažem, reko, nađi čoveka, pritom on je kao dao svoj broj telefona da se javi vlasnik, levo, desno. I ja kažem, idi nađi čoveka, znači, ne zanima me, znači, to je... Jeste mene to pogodilo zato što je pas pomeranac, zato što sam momentalno videla Aspena u toj situaciji koji ne bi preživeo 5 minuta napolju sam, bukvalno, znači ja se ne zezam. Znači oni prosto nisu programirani da prežive sami napolju. Uglavnom, ona njega zove, on se ne javlja na telefon i ona krene da ga traži po kraju i nađe ga. Zove ga, on se ne odaziva, stigne ga, krene da trči sa bebom, sa kolicima, znači show program da bi ona njega uhvatila i kaže sad će dođe veterinar da ga pokupi i ubaci ga u zgradu, tuđu zgradu skroz i drži ga kao taoca da ne bi pobegao sa psom jer je on umeđu vremenu verovatno provalio da li mu je neko u crpi rekao ili što god da su ti psi skupi i ostalo. I uglavnom ona je njega držala kao taoca, ja umeđu vremenu zovem, što sam ja u tom momentu na aerodromu u Cirihu, i ja zovem ženu od brata da ide da pokupi psa. Ona pošalje mog brata s kojim ja pre tome ne pričam. I brat moj dolazi tamo i pretvara se da je veterinar, ne bi li uzeo psa, ovaj neće da psa. Kao ne, ja hoću samo da ga predam vlasnicima, levo, desno. U tom momentu se i dalje nama niko ne javlja da je pas nečiji. I uglavnom brat moj nađe neku ambulantu veterinarsku koja radi nedeljom. Smiri se, Miki. I ubaci skitnicu u auto, kera. Kaže Nebojša, znači čovjek smrdi i jedva prežive u kolima sa njim tih 500 metara dole do autokomande. Očitaju čip, pozovu vlasnika, umeđu vremenu se meni isto javi devojka na Instagram da je njen pas. I tako vam se to završilo, hvala Bogu, mališe, vraćam kući, dođi Miko, moj prljavi, lepi. A mnogi me pitaju šta je Aspenu sa dlakom ponovo. Čip taj hormonski, njemu je to hormonski i taj čip traje 6 mjeseci, istekao nam je čip. Tako da mu se sad dlaka ponovo uništila pozadi. I sad se razmišljam i premišljam, pošto taj čip ne može doveka da se stavlja. Mislim, može par puta, naravno, ali ne bi trebalo doveka, treba se kastrira. A ja želim njegovu bebu. Ali isto tako želim da zadržim njegovu bebu, a smatram da mi je prerano, u smislu voljela bih da imam njegovu bebu, makar još pola njihovog života, kad neću ni da razmišljam o tome, ali kad Aspena više ne bude bilo. Jer moja opsednutost sa njim, znači ja mislim da je on moj poslednji pas, osim ako nije njegova beba, to se neće ponoviti više u životu, on je bukvalno ono twin flame i to je to. I onda se sad razmišljam da li da ga sad parim ili da mu stavim još jedan čip. Ej! Pa da ga parim na leto, ali uglavnom zvaću veterinara sutra da... Mislim da ću da mu stavim još jedan, pa ćemo postati da vidimo. Ali sad ću ponovo da krenem da ga mažem i sve da mu to ponovo izraste, tako da... Odlazimo, idem da se istuširam. Bože, znači mislim da nikome ne fali tvoje piskutanje s tom igračkom, kad te nema u videima. Ali svi obožavaju da te vide, svi obožavaju da te vide. Tako da idemo da se istuširamo i da legnemo. Ako ustanemo u 6:30 ujutru, idemo za Zrenjanin i to je to. Vidimo se ujutru na ovom vlogu. Ljubim vas!